Check the mic and make sure it sound right, boys. Nova godina, novi mi, u stvari nova godina, isti mi, dobro došao. Bolje te našao, gde si mi išao? Dobrodošli u još jednu epizodu 2022. godini, MR Engines, motori polovnjaka sa majstor Mišom u MR-u. Ljudi, konačno 2.0 TDI danas u epizodi. Pre početka ovog videoklipa i pre početka Mišine priče o 2.0 TDI 140 konja motoru sa oznakom motora CFC. Lajkujte ovaj video, subscribe-ujte se, pogledajte sadržaj koji MR Engines nudi na Instagramu i takođe možete zapratiti njih na Instagramu i njihov sajt i sve ponude koje imaju možete pogledati na internetu. Mišo, šta je sa 2.0 140 konja? A šta je? Šta je? Jel gotov klip? Idem ja, gotov klip. Vidi, priči nikad kraja, imat ćemo ovde da pričamo o mnogim manama koje ovaj motor ima. Malo pre si spomenuo, 170 nema tu situaciju, 140 konja ima tu situaciju. Pričat ćemo sad usput da ne pričamo unapred, nego sve je slikovito. Boki, jel može tužna violina da svira? Svira tužna violina, 140 konja, vrate. Nažalost. A s druge strane ima slučajeva da pređu Boga Oca, čuvena lampa za ulje na 0.6, na leru kad se upali, muke. Generalno, ajde da popričamo o pritisku ulju sad. Pritisak za ulje, hladni motor, nekada su automobili imali, pokazivali su automobili analogno, je li tako? Analogno kazaljku i pritisak ulja. Kada upalite auto, pritisak je najveći zato što je gustina ulja dosta velika i viskozitet ulja je veliki, gusto je ulje i pritisak je 7, 8 bara, 9 bara. Ne, na njemu ide do 3, da kažem, 3 plafon. I kako se temperatura motora povećava, pritisak ulja pada. Tačno. I šta je problem? Pada, greje se ulje i tako dalje, sam motor, nebitno. I onda na leru, na 0.6, pam, upali lampicu. Reći ćemo sad da ispod bar i po, znači bar i po... On njemu kaže knjiga ovako, znači kaže da on ne sme da bude ispod 0.7, 0.8, znači na leru, kad je motor sve u redu unutra kako treba i tako dalje. Mislim, to su sve stavke koje ćemo uspod pričati. E sad, njemu on padne na 0.6, znači padne ispod tih dozvoljenih 0.7, 0.8, automatski pali lampu, automatski vide odate gas, ona i dalje gori, znači onda mora se poništi, nebitno. Znači on neće, nije se desilo da sam imao konkretno slučaj ovde kod nas da došao auto s tim problemom pa da je, ne znam, bio prolupo ili ne znam šta, ali generalno goli lampu. E sad, sigurno je neko imao i taj slučaj, mislim. Tako je. Automobili ranije su imali dosta... Čekaj da se Miša javi. Čekaj, javi se. Ma ne, javi se. Ej, Čikazoki, nemoj, zvaću ga posle. Čikazoki, izvinite, snimamo, zvaćemo vas posle. Automobili generalno ranije su rađeni dosta robustnije i dosta čvršće i taj pritisak nije išao realno ispod 1,5 bar, nikad se nije toliko filozofiralo koliko može. Ulje nam je najviše potrebno radi podmazivanja, hlađenja motora, radi čišćenja unutrašnjih komponenta motora, jer ulje u sebe sakuplja sve one sitne, fine metalne opiljke. I što više opiljaka, to više parica. Kako je dobro zavaljam? Što više varnica, to više parica. Stavio si ležeće leževe ovde. Jest, stavljeno sve, stavljene brizgaljke, namontirane mazalice ili ti brizgaljke, kako već priča ide. Znaš šta, ima dosta ljudi koji ne pogledaju prethodne klipove, to sam isto primetio, zaboravio sam ti kažem. Iako traje snimanje, svakako će čuti. Ima dosta ljudi koji nisu vidjeli prethodne, pa im je nešto neshvatljivo. Znači, brizgaljke imamo 4 ovde, koje su ubačene u slučaju turbomotora, jel tako, nekad i atmosferskih, ali većinom turbomotora, brizgaljke koje dodatno prskaju ulje, jel tako, Miš? Jest, mesto za nju. Tako je. I prska non stop ulje, hladi klip i podmazuje ga prilikom rada i većih pritisaka i većih temperatura šta turbomotor nosi. Znači, gusani blok, jel gusani, Miš? Jeste. Gusani blok, znači mnogo pouzdanije nego aluminijum. Dobra priča što se toga tiče
tu nema, kako da kažem, nekih problema, generalno i otvarani na većim kilometražama, budu ok cilindri, znači... Može da se buši specijala. Ide na prvu, da, ima prvu specijalu, znači klipova, što se kaže, ima delova za njega. Da, sljedeći korak nakon slaganja na motora ovog tipa, kao i svakog drugog, jeste da ubacimo radilicu ili kolnasto. Idemo na radilicu. Evo ga ovako, znači tu smo. Čekaj ga, mora ga mašiti. Tako je. Sad će Miša da ga podmaže čistom gušćom mašću. Ne. I imamo tu neke aksijalce. Jeste. I pričamo sad o donjima koji nemaju zaperak, ova druga dva gornja imaju, to ćemo pokazati kad bude došao moment. Isto ubacujemo aksijalce, isto na sredini aksijalci, ti si zapravo sad radilicu pomerio na ovamo, da imaš više mesta za drugi. Malo i to je to. Tako je. Morat ćemo gumenjak. Gumenjak. Evo ga, to je to. Znači, ova dva proreza idu do radilice da bi se mazali aksijalci. U 99,9% slučajeva, u 100% slučajeva. U 100%. E sad da pričamo o gornjima koji imaju ova dva perca koje moraju da upadnu na svoje mesto, što se kaže. Imamo situaciju sa... I idemo nokat na nokat. Tako je. To je to. Dok naš bata Miša to slaže, mi ćemo da vidimo ili imamo nokat na nokat ovde, čisto mu pomognemo. Petica, tako je. Čisto mu pomognemo. Dobro je što su obeležene polutke. Jesu. Mislim, priča od cava, ovog cakse što smo pakovali prošli put 1.4 od Vagena, to je sve što se kaže isto. E sad, tu smo gde smo, ubacujemo klipove sa klipnjačama. Šta je specifično kod ovih klipova? Imamo ovu veliku rupu. Ne samo zbog ubrizgavanja, već i u razlici motora. Za razliku od benzinaca, dizeli imaju veliku rupu da bi se sama nafta raspršivala bolje, energetska vrednost tačnije, da bi sam rad motora bio efikasniji. Mišo, je li imaš nešto da dodaš? Što da dodam? Svaki dizel nove generacije ima tu komoru sa kupom, manjom, većom i to je to. Ojačano gore, da trpi te pritiske i to je to. Zapravo kažu ljudi, ali ja ne znam da li je istina, da ova komora ovde služi da kada otpane pečurka ventila da ima da uhvati. To je to, ubacujemo klipove standardno sve, karike okrenute 120 stepeni, idemo dalje. Ubacili smo prvi klip unutra, tačnije, kad bi gledali odavde, ovo bi bio drugi. Drugi, jesu. I merimo visinu... Merimo nadvišenje klipa u odnosu na blok, znači njemu je maksimum 1.2. Dobro, i da bi objasnili mlađim kolegama, ovaj blok ne može da se skraćuje tek tako non stop, cap, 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 cap. Ne može nijedan, mislim, skidaš ga. Ovo je konkretno bio kriv 800 i toliko je skinut na mašini. E sad, diktunzi postoje prva, druga, treća, to je crte, visina i tako dalje. Znači, u ovoj varijanti, na primjer, ovaj klip viri sada 1.2 ili ti 1.18, tu ide diktung sa 3 crte. Tako je to. Standardni diktung. Da li će ovo malo povećati snagu motora? Beznačajno. Beznačajno. Ista stvar kao i na 1.4 i na 1.9 i na 2.0 motorima. Volkswagen ima sistematiku da senzor položaja radilice gleda isključivo na ovaj način, tačnije, jako specifično, imate položaj na koji stavljate semering i senzor radilice, sa zadnje strane iza zamajca, plivajućeg, hvala Bogu. Ukoliko pomerite iole malo senzor ili radilicu, znači prethodno treba zaista znati da je radilica u pravom položaju. To je da su prvi i četvrti u gornjoj mrtvoj tačci. Znači, komparaterom se meri. Evo, možeš ovde da vidiš tačno da je klip iznad površine bloka. Znači, ovo je sad 1.2. Znači, milimetar i 0,2 iznad bloka i u toj poziciji se stavlja semening i evo ga alatić koji pokazuje, znači, gde je ova tačkica, ona se poklapa tu, samim tim tačka na
prstenu na ovu tačku na kućištu semeninga i to je pozicija gde se postavlja. 2-0 Teddy. Joj, majko, ne znam odakle sada počnem. Mišo, šta je to što držiš u ruku? Ajmo prvo, znači ovako. Znači, ovo je kućišti iliti balanseri koji, kako se zove, dolaze na poziciju ovde. Poslije ćemo da pričamo o tome. Čekaj da ih pomerimo. Ja ću ih držim, ti pomere. Šta je bitno? Znači, kad se spuštaju balanseri, tegovi, ova dva tega, moraju biti na dole. Znači, sad nama stoji motor ovako, kontraokrenut, što se kaže. Znači, tegovi moraju da gledaju ovaj donji deo ili ti, da kažem, ovaj srebrni sjajni deo mora da gleda u karter dole. Znači, to mu je pozicija. Takođe, postoji reper ovde. Oni su uzubljeni inače, sa ovim zupčanicima, s njih. Da. I ja sam to rasturao, evo, obeležja gde sam obeležio, pošto sam čistio i on ima lagere tu unutra kao ležeće, mali prečnik, 20. I mora da se vrati na isto mesto i ovaj ovde reper što ti pokazuješ, on stoji na gore. Tako je. Zašto? Zato što se balanseri zupče sa radilicom, tačnije ima jedan međuzupčanik o kome ćemo posle. Tako je. E sad, glavna namena ovoga, hoćeš da prebacimo to ovamo? Neko držim ja. Glavna namena ovoga jeste mirniji rad motora. Izmišljaju gluposti. A stvarno, gledaj, stvarno, ovo je stvarno... A da, bespotrebno. Ovo je stvarno bespotrebno. Nekih 20 kila... Ne, ajde da krenemo, kad već pričamo na temu balansera. Znači, ko je prvi, da ja znam, znači od 90. godina izbacio priču, neka pusti. Sa balanserima, to je, na primjer, 2.5 Mitsubishi motor koji išu u Pajera kockicu staru, pa posle novijeg Pajera, pa L200 i tako dalje. Znači, on u bloku ima dva balansera koje se zupče sa, jeliti, radilicom, gore bregastom, dok je bio onaj 2.5 8 ventila motor, Bosch pumpom i tako dalje. I imao 2 ili 3 zupčasta kaiša koje su sve to povezivalo. Isto kao i neke Alpe, imale su Alpe. Jeste, bravo. I čemu ti balanseri, kao da bi on, ne znam, mirnije... Ne, znaš, Boki, ako bi predstavili, znaš, on ne radi ovako, nego on radi ovako. Mislim, nema veze s vezom priča, ali dobro. A onda imaš situaciju, ajmo sad ovako, onda imaš situaciju, ti si malo pre spomenuo, da si vadio balansere na pojedinim automobilima zbog pritiska ulja, stavljao klasičnu sa lancem uljnu pumpu na lanac, znači menju zupčanik radilice, na uljnoj pumpi ima lančanik. Jeli? I radio to i upalio si auto. I kako je radio auto? Nemirniji ili mirniji? Pa, isto je radio. Pritom, morao bih u ovom momentu, kad si to rekao, da se zahvali majstoru Zlaji iz Šapca, koji me naučio to da radim, jer ja do tog momenta nisam znao kako da promenim te zupčanike i bilo mi je apsurdno da uzmem ovih 20-30 kila ovog gvožđa i da bacim u kantu i da uzmem pumpu ulja od 1.9 TDI, da zamenim veliki mali zupčanik i da stavim, da ovde bušim nešto po bloku i da zatvaram rupu, magistralu, levo, desno. Majstore Zlajo, hvala ti puno što si me naučio kako da prijebem sistem. Sad idemo dalje. Znači, jako bitno, pošto kad pričamo o motoru, znači na samom startu priče smo rekli da on gubi ulje na više mesta. Znači, gubi ulje ovde. Dođi, Buraz, da snimaš. Gde gubi isto dosta ulja? Znači, on ima ispod ovde na balanserima, na ovom ima 3 ležeća, to je 3 lagera, to je 6 i ovde 4. Gore, dole. Na njima zna da rasipa dosta ulja, znači pričali smo malo pre o snimku, stavit ćete ga da se vidi. Da, sad ćete videti snimak, sad ćete konkretno za uljnu pumpu ćete vidjeti snimak. E sad, znači tu zna, znači valjalo bi uvek kada se radi ovaj motor, ti lageri da se zamene, ako imaju iole malo da je, kako da kažem, krenuo da ga onako hvata i da ga beleži, da gubi, da skida kako se zove, tu zaštitu sam lager, znači valjalo bi ih zameniti. Ovde, konkretno, ovaj motor je malo prešao, ovde su lageri bili dobri i ovde ih nisam menio, ali sam svakako proverio zazore koje ima. Znači, oni generalno imaju velike zazore. To je ono o čemu pričamo od početka našeg snimanja. Tako je. Povećali su se zazori između lagera, letećih, ležećih, evo ovde na balanserima, na bregastama gore, svuda su se povećali zazori. Zašto? Zato što se motori vrte nenormalno.
i samim tim da su zazori ostali kako treba, kako da kažem, to bi se zakucalo ili zaribalo i tako dalje i tako dalje. E sad, ti zazori su prouzrokovali tu situaciju da ti gubiš konkretno na ovom motoru pritisak ulja i pali ti se lampa, što ne bi trebalo da se desi. Tako je. Imao sam konkretno slučaj da se to čoveku desilo, najraniji slučaj na jednoj A4 je bio na 140.000. Da, ja sam čuo slučajeve od 80 do 100.000. Ja sam imao na 140. Da. 2.0 da odu bregaste, na primer. Hoće, pričat ćemo poslije o tome. Da, poslije ćemo pričati o glavi. Ovo je, veruj mi, Boki, koliko imamo materijala do sad? Mnogo. Ovo već imamo 25 minuta, ali zato što ima mnogo muke ovaj motor. Tako je, kompleksna je stvar. Treba ljudi da znaju celu priču. Samo budite tu, ispričat ćemo mnogi detalje i budite strpljivi. Sad, koja je sledeća procedura? Stavljamo balanser. Montiramo balanser, zubimo ga sa malim, evo ga, međuzupčanikom, koji kako zove, isto ima svoju poziciju, ovo bi mogao dođeš da snimiš, Bura, samo priđi. Evo ga ovde, ovaj prsten, koji ima svoju poziciju na balanseru. Evo sad ćeš da snimiš to, da ti namestim. Znači sad on dolazi ovde, jeli? I onda štelujemo zubi sve sa radilicu, zubi sa balanserima, ali jako bitna stvar da ovaj prsten ima svoje mesto i da mora da legne ovde. Znači u ovo ležište, jer to je taj rad štelovanja njegovog koji ćemo posle da radimo. Znači jako bitno da legne na svoje mesto. Sljedeća stvar, znači, postavili smo balanser i još uvijek ga ne stežemo, idemo na uljnu pumpu. Mišo. Sad ćemo da pričamo... Sad ćemo da vidimo, pošto smo pokazali ljudima onaj snimak. Na snimku ste videli zapravo ovaj, hajde ja kažem, za one koji nisu u struci. Jer imamo dosta ljudi koji nas gledaju, a nisu mehaničari, nisu završili. Gledate ovu komponentu, ovaj deo, ajde tako prosto, koji služi da tera pritisak ulja kroz ceo motor. Da napravi taj pritisak. Tako je. I sad dolazimo do ključne stvari. Dođi. Dođi. Evo je nova, evo je stara fabrička. Šta je njima mana? Znači, generalno to sad znaju već većina majstora. Znači, o čemu se radi? Snimit ćeš ovu stranu koja, da kažeš, iole kockasta i kako treba. I snimit ćeš ovu koja je krenula da se jede i na ivici da se okrene. Ona upada osovinica koja spaja balanser, jedan od balansera, sa uljnom pumpom. I, vrti se, hoće da se pojede ovaj imbus, što bi rekli mi stručno majstori, imbus 6. Pojede se i motor izgubi pritisak ulja. To je ujedno i najčešći problem. Najčešći. To je prva stvar koja hoće da se desi. Prva stvar. I to prilikom kupovine automobila zaista ne možete da proverite i da kažete majstori izvini, ali možeš da baciš pogled. To možeš skineš karter pa da vidiš. Tako je. Sad, uvek, baš zbog toga, znači kad radiš ovu priču sve ovako, ideš nov imbus, što bi se reklo, i ide nova uljna pumpa da ne bi tukao glavu. Sad, videli ste već na snimku, pričali smo gde on tu rasipa i tako dalje. Sad, svako bi rekao da je ovo idealno ravno, ali, što se kaže, mnogo muke tu ima. Znači, uljna pumpa se montira, spušta se na balanser ovde i imbus koji ide, prolazi, možeš ovde da dođeš, kroz nju i upada u balanser unutra. I šta onda se dešava? Nakon toga idemo sledeću stvar, znači osigurač mora da se prepakuje sa stare pumpe ili kupujemo nov ovde jer on drži osovinu da ne izleti napolje. Isti osigurač imaš na nekoliko mesta na automobilu, sličan osigurač i na geometriji turbo i levo i desno, ali ono što je interesantno jeste da nam se radilica okreće, kolenasto vratilo, da ima prenos ovde pogona, da prolazi kroz oba ova balansera i da se vraća ovde. Zapravo, znači putanja ide odavde, pa na oba balansera, pa vamo u pumpu za ulje, pa tek onda rad. I tu se postavlja ključno pitanje, varum? Što, braće? Što? Zbog čega? Zbog sira i vojne muzike? Evo nam ga osigurač ovde za imbus. Postavljen da imbus ne može da ispadne, znači balanser stegnut, šrafovi M8 sa strane idu 2 kila, ovi mali što stežu M6, što stežu uljnu pumpu za balanser, 1, 2, 3 i ovaj ovde četvrti idu 1,5 kila. Sad se postavlja zupčanik koji povezuje balanser sa kako se zove, sa radilicom. Znači postavlja se ovaj
Ova je šajbna specifična, koja mora da legne u ležište. Ajde samo da je pokažemo lepo da se vidi. Evo je ovde. Ona se postavlja na svoje mesto i onda se ubacuje zupčanik. I kad on legne na mesto, znači onda se steže. Znači sad smo došli do momenta, znači ubačen je prsten koji ima ležište, pokazali smo. Sad ako možeš da priđeš da bi video koliko radi zupčanik. Znači njega treba staviti otprilike na pola. Kad kažem pola, mislim na moment, kako da kažem, koliko ide napinje gore balanser, koliko dole radilicu. Znači, otprilike da bude negde na između, što bi se rekao. Znači, da previše ne napada zupčanik, ni zupčanik balansera, ni radilicu. Evo, znači, koliki on rad ima. Mi ćemo da ga stavimo. Pa ćemo ga stegnemo na 3 kg. Stežemo ga prvo 3. Može. Ajde, Mikice, ja držim. Dobro, stani. Odlično. Znači, da bismo proverili koliko je to, evo, pridrži mi samo svetlo neki ovde. Znači, to je taj zazor koji on treba da ima. Vidiš koliko radi ovde. I sada u odnosu na radilicu, evo, to je taj zazor koji on treba da ima. Znači, ono što sam napomenuo malo pre, napadanje samog zupčanika, međuzupčanika na zupčanik balansera i na radilicu, znači treba da bude otprilike na pola, da ima isti zazor, pridrži Miki, još jednom pokažemo, ovde i ovde podjednak. To je to, jer kad se previše napne međuzupčanik na balanser, zupčanik ili na radilicu, hoće duštine, napravi karambol. Znači, lula, obavezno gumica, lula koja vuče ulje sa dna kartera do uljne pumpe. Ono što je interesantno, možemo da razdvojimo ovo u krajnjem slučaju, da vidimo stanje sita, da ga operemo. Ovo kad si razdvojio konkretno kod ovog, više ga sastaviti nećeš. Ali ono što možeš da vidiš unutra kako je stanje. Vidi se lepo, jasno. Ja sam nekad našao ovde, pravo da ti kažem, na 2.0 motorima, znao sam da pronađem merač od ulja, plastični. Da, vrh hoće. Majstoreve plave one rukavice. Ima i toga, da. I jednom sam našao buksno od grejača. Dešava se, upadne. Unutra. Buksno. Upadne. Druga plastika nam dolazi ovde za merač od ulja, zato sam i pronašao, jer su jako blizu, polomljen merač koji je upao direktno ovde. Kači se lagano ovde na balansere i sve se steže na kilo i kraj. Znači, plastikice u ovom slučaju Volkswagena. Prednja dekla na radilici, znači posle nabacujemo semening ovde. Vagin propisuje beli silikon. Mi ga tako stavljamo, tako traže i... Imamo 2 bolcne ovde. 2 vodilice koje ga vode, nema kako se zove greške, što se kaže, one pričaju priču. Čekaj bre, da smo otišli. Evo ih ovdje. Što smo uradili, evo se. Evo ga. To je to. M7 su šrafići i na dekli i na semeningu pozadi na radilici. Ček, to su i dugačke od kartera. Evo ga. A na karteru istu, samo su malo duži, evo pokazat ćemo i koliko. Da. Da ne bi došlo do muke. Evo ga, ovo su duži od kartera, posle ćemo da ga montiramo. Izvoli Miki. Hvala Miki. Znači, evo da stavimo samo ovde na sastave kućišta semeninga i napred dekle. I evo, pođi za mnom da snimiš količinu silikona koji treba da ide, jer jeli nema dihtunga, koji treba da ide na karter. Nema vodilice, šrafovi su mu vodilice. Ali svakako ima štelovanje ovde pozadi zbog menjača ova strana. Može. To je to, Buras. I stavljamo diktung glave sad, upravo kao što je Miša rekao, sad 3 rupe. Znači, deblji diktung glave, imamo bez rupe, sa 1, 2 i sa 3 rupe. I spremamo se sada za montažu glave. Sve ove rupe gde ulaze šrafovi od glave su očišćene. Vodilice,
Evo ih tu, znači na visini, na meri, stoje tu, prekontrolisane i spremamo se za glavu. Samo polako, tu smo. Ovdje je kod mene tu i tu. To je to. Legla je. Legla je glava. Mišo, ova glava, po glavi vidimo već, znamo da je u pitanju naš dobri, dragi Common Rail sistem. Imamo dve bregaste, imamo dizne koje upadaju ovde. I šta je sad tu priča? Mišo, kakve su glave? Pa glave kao glave generalno tu gde gube ulje i gde imaju probleme, to je ovde, to ćemo doći posle do tog momenta, znači, pošto one imaju deklu gornju koja preklapa bregaste, znači, zazor između glave i bregaste ili ti kućište. Tu hoće dosta da rasipa. Dobro, ali ovo generalno gumice, vođice, ventila... Nemo šta, klasika, znači ono, 7 mm ventil, što se kaže 60 ventila, nema tu nekih tajni, generalno nisu baš toliko sklone nekom pucanju i tako dalje. Da, imamo standardne hidropodizače, vagenove hidropodizače i klackalice koje upadaju ovde i s time nema problema kao na nekim BMW-ovim modelima, znači ne odlaze hidropodizače. Hoće kod njega, da, ali hoće kod njega, to mora da napomenem, hoće kod njega da se razvali ovo ležište za hidropodizač. I hoće i tu da rasipa. U tom slučaju jedino... Druga glava. Tako je. Tu nema spasa. Sad ćemo da ubacimo šrafove glave i da stegnemo glavu. Spremili smo se za stezanje glave, koristimo Neotools Kilo ključ koji možete kupiti u Okovu. Naravno, pored i ostalog alata i neovlašćenog alata. Glavu stežemo, naravno, 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. u nakrs. Prvo stezanje je bilo na 3 kile, samo da poravnjamo, 3,5, 6, sad stežemo na 6 i... 2,90. 2,90, 2 puta po 90 stepeni. Ništa, u većini slučajeva imamo klackalice koje imaju osigurač ovde, na neke klackalice nemaju. Zbog drugačijeg koncepta motora, najbitnije je da one kliknu ili što mi Miša rekao da čvaknu. Čvaknu. Evo ga. Tu. Evo ga. I ponekad nije potrebno menjati hidropodizače i klackalice kada su hidropodizače i klackalice dobri. U ovom slučaju? U ovom slučaju smo menjali podizače, klackalice nismo. Znači, pojede se, pričali smo iza cava, pojede se ova kupica gore. Ovdje. Gore gde naleže, gde upada unutra, što se kaže. Znači, bregaste su obeležene, uzupčene. Stavili smo hidropodizače i klackalice. Montirani podizači i klackalice, znači sad se na deklu maže silikon, na 2 mesta idu vodilice ove, koje daju pravac konzoli gore od bregastih. Metkić. Jedna ovde i jedna ovde. Znači, kad je stegnuta glava, postavlja se bregasta izduvna, jer se ona zupči. Dobro je što ima kajlu. Ima kajlu, tačno evo da je pokažemo, vidi se unutra kajlica, evo je. Znači, postavlja se izduvna bregasta, postavlja se remenica, dođe s ove strane, evo ga, ovde je blokada za remenicu i onda se zupče bregaste pozadi, jer su preko zupčanika pozadi. Sam taj položaj treba da bude takav. Sad ću vam pokazati ovo. Znači, mora da se obeleži gde najbolje leži. Ovde je leglo. Ovaj ovde deo, postoji alat, ali generalno alat koji blokira ovde remenicu, to je taj položaj. Ovaj ovde deo gde se kači vakum pumpa pozadi, gde mu dođe, znači mora da bude ravan. I tu nam dođe kao flah alat jedan koji
ulazi unutra? Ja mislim da nema tu, znači kako njemu dolazi vakum pumpa tu, sad ne znam za taj alat konkretno, ja sam uvijek preko blokade ove, kako se zove, ovde dolaze proseci za šrafove, idealno da bi mogao da priđe ključ da ih odvije, toreks i to je to. Znači, bitno je da kad se blokira remenica tamo, da ovo ovde bude ravno. I to je tako. I u ovoj situaciji sad se zabeleži, zubići ovde se zabeleže markerom i onda se sklanja sve da bi se stavile klackalice i spušta na mesto gde je obeleže. Imamo bregaste koje nisu iz jednog dela kao ranije bregaste što su pravljene. Znači ovde bregaste su zapravo cevi na koje se napresuju bregovi u određeni položaj. I Mišo, jesi konkretno imao probleme kao sa francuskim vozilima? Nisam, na ovom modelu, znači na ovom automobilu nisam imao taj slučaj da su znali da kad prezupči da se poremete. Poremete, da. Znači, ali može biti dodatni trošak u slučaju pucanja zupčastog kaiša kod nekih automobila da treba da zamenite i bregaste, zato radite veliki servis na vreme. Stavili smo bregaste, uzubili smo ih, stavili smo sve ove šrafove od konzole, premazali ih pastom, stavili vodilice i sve stežemo na kilo. Tačno. Znači, bregaste su uzupčene pozadi, to smo pokazali. Samo moment, još i ovo. Znači, ovdje ide reper još jednom. Kad se one uzube, evo ga mesto gde treba da upadnu. Upada alat. Znači, šrafić M6 i bregaste, znači, lepo se vrte, obavezno proveriti, one moraju ovako rukom ići. Pre nego što smo sve ovo uradili, pre nego što smo stegli bregaste, klipove smo popustili na pola da se ne bi desila slučajno neka peripetija. Ali ne može da se stigne. Rukom ne može. To je to. Došli smo do kraja ovog videoklipa. Pred sam kraj reći ćemo par interesantnih stvari za svako ko traži automobil, Volkswagen, Škodu, Audi, Seat, koji nosi motor 2.0 TDI, Common Rail 140. Moram da dodam još nešto. Ovo ide i u ovog veliki kombi, ide i u Amaroka. Njihova greška, pa su posle vratili TDI V6, izbacili ovo biturbo ovakav unutra. I ide u Craftera. Ovaj motor u Craftera, tog od 170 konja. Taj u Crafteru ne pređe ni jedan preko 200-250, tu je kraj. Da, glavni razlog jeste agregat koji ne može gurat toliku težinu. Naravno, ne može ti. A kad ga natovariš? To je, čao. Preporuka za sve da obrate pažnju prilikom kupovine automobila koji nosi 2.0 TDI Common Rail 140 konja. I za kraj zaboravili smo samo jedan detalj ovde oko bregastih, dolazi do prestanka pritiska ulja. Bravo, znači tu... Bravo, zadnji moment, setio si se što smo pričali. Znači, rasipanje ulja u, kako da kažem, u delu između bregasta i samog kućišta konzole gornje i glave, znači tu hoće da rasipa dosta ulja. Znači, on po nekim, kako da kažem, knjigama, po njegovoj priči, on tu treba da ima od 800 do 10. Bilo je slučajeva da ide i na 12, pa se onda to obavezno trnuje, ali opet on dosta tu rasipa i dosta gubi. Generalno, znači, motor kao motor, kako da kažemo, lepo ide, da kažem, ni potrošnja nije velika, ali ima te neke cakice na koje mora se obrati pažnja, gde mora, kako da kažem, da se menjaju neke stvari i ako se radi sve ovo, da se sve to meri, da se kontroliše, da se dovede tolerancije, da budu što manje, kako da kažem, da ne bi rasipao tu ulje. U svakom slučaju, Common Rail ili pumpa dizna 2.0, pre bi uzu 2.0 pumpa diznu 16 ventila sa nekom oznakom, recimo BKD, nego ovo. Pričaš o modelu pre ovog. Tako je. BKD motor, onaj jeste, koji ima šipke ovde koje se nalače za klackalice. Kod njega su manate klackalice. Svakako je bolja priča nego ovo. Više prelazi, da kažem, sve to što je starije, to je kvalitetnije od ovog. Koje godište ovaj motor? Otprilike, ne moramo... Ovo može biti 15. 16. 2015. godina. 2015. godina. Dobro, šta da radim? Vidimo se u nekoj sledećoj epizodi. Mišo, hvala. Uvek. Hvala puno. Uvek. Ćao. Ćao.
it sound right, boy.